Dobrodošli. Još jedna iskrena vaša i naša priča o zajedničkim lutanjima, pronalascima izlaza, o svemu onome što čini život. Dakle, i lepi trenuci i oni manje lepi, ali svakako iskreno pokušavamo da vam prenesemo naše iskustva. Iskustva onih ljudi koji su ostvareni i koji žele da pričaju o svom životu. Danas sa mnom je Vjera Mujović. Dobrodošla, Vjera. Kada kažemo kako si, voliš to pitanje? Pa, moram da kažem da sam poslednjih nedelja mislila i o nekim ljudima koji me ne pitaju kako sam. Tako da je i to zanimljiv jedan fenomen. Mnogo ljudi koji govore o sebi, a nemaju, čini mi se, neku zdravu empatiju, a saosećajnost je ključ dobrog života, čini mi se. Da, i kada te pitaju kako si, jel odgovoriš iskreno ili onako u prolazu, pa dobro sam i kad nisam dobro? Pa eto, poučena primjerom svoje majke, u posljednje vreme govorim kako mora. I kako je kako mora, ili izdržavaš, imala si velike gubitke? Naravno, ali ja uglavnom kažem da sam dobro, jer i kad čovek kaže da je dobro, a nije najbolje, bude mu bolje. Ali zaista, s obzirom na to što mi se posljednjih meseci događalo i dogodilo, zaista sam kako mora, a s druge strane sam najbolje što mogu. Kako čovjek pronađe snagu? Dakle, izgubiti oba roditelja u veoma kratkom vremenskom periodu je strašna stvar. Odakle crpiš snagu? Iz realnosti, iz njihovih zaista ne samo dostojnih života, nego ja mislim velikih dobrih dela. Ljudi koji mi se javljaju svakodnevno, zaista svakodnevno, i koji mi pišu šta su moji otac i majka njima učinili, ne samo, da kažem, u zdravstvenom poslu, u profesijama lekara koje su obavljali, eto kažem, 100 godina rada mojih roditelja, ceo vek, njih dvoje, nego i u tim ljudskim momentima. Tako da mi je, eto, to je jedna snaga koja će biti do kraja mog života. Ja samo mogu da kažem svaka ti čast i da želim sve najbolje da taj bol što pre prođe i pređe u neko sećanje koje će ti takođe davati snagu. Kada govorimo o detinjstvu, o čemu je ta mala Vjera sanjala? Sećaš li se? Ja sam živala detinjstvo u Titogradu, kasnije u Podgorici, ali to je bila jedna mala sredina okružena roditeljima, najvažnije. Roditeljima koji su zaista mnogo radili i mnogo se posvećivali bolesnicima, drugim ljudima, ugroženim porodicama. Ja se zaista sećam, i to je jedan moj rođak, također lekar, napisao na mrežama kako bi moj otac znao da se iskrade u 2-3 ujutru da bi otišao da poseti pacijente ili da ode tamo gde je neophodan. Ja sam dugo vremena mislila da sam jedno zanemareno dete, jer su se zaista moji roditelji beskrajno posvećivali svom pozivu i radu. A onda sam se u Kijevu na jednom filmskom festivalu našla okružena lekarima i rekla sam kako su me roditelji zanemarivali, i onda su, eto, te lekarke rekle: ne vidimo ništa čudno u tome, odnosno ne vidimo ništa loše na vama, neke posledice. Da, da. I od tada sam zaista prestala da govorim da sam zanemareno dete. U stvari sam shvatila koliko su moji roditelji davali drugima, davali tamo gde treba. I na neki način sam se i zastidela
i shvatila koliko je moja majka bila i domaćica, u tom smislu i kuvarica i čistačica, a stizala da se bavi naučnim radom i zaista se brinula o nama. Otac je manje stizao da se bavi kućom i porodicom, ali je bio slavljen lekar, jer eto, sećam se gostovanja sa Radom Đuričin po čitavoj Crnoj Gori i koliko su ljudi mi prilazili i zahvaljivali se i slavili mog oca. Evo i neko poslednje gostovanje koje je bilo u Podgorici. Sećam se jedne devojke, jedne mlade majke koja je prišla mom ocu i rekla da ona nema jedan bubreg, ali da je rodila ćerku i da je ona išla na dijagnostiku i u Italiju i u Nemačku i da niko nije znao šta joj je, a da je moj otac otkrio i postavio dijagnozu. Znači, osim odsutnih i zauzetih roditelja, ja se sećam svog učenja, dramske sekcije, recitovanja. Dakle, gluma je od malena bila tu u tebi. Tako je. Moje divne učiteljice Anđelije, koja je ličila na Sofiju Loren, koja mi je jako imponovala tog rada, reda i jedne male sredine u kojoj je čovek, odnosno dete, ušuškano. Eto, ja sam čeznula tada za Beogradom. Beograd je bio moj prozor u svet, ovo Narodno pozorište gde je moj deda proveo 60 godina. Moj deda je bio čuveni Bata Mandić po majici. Bio je majstor svetla u ovoj kući. I meni je Narodno pozorište u detinjstvu bilo prozor u svet. Kultura i umetnost, ali naročito Narodnog pozorišta. I to su bile neke moje čežnje da dođem u Beograd i eto, to se kasnije ostvarilo. Klasa Predraga Bajčetića, dolazak u Beograd, kako ste se ti i Beograd složili? Zavolili na prvi pogled ili ne? Prva godina je meni bila baš mučna. Ja sam zakasnila na prvu godinu, onda je profesor Bajčetić, moram da kažem, baš me kinjio taj prvi semestar. On je imao neke tako predrasude da sam ja lenja, crnogorka, neodgovorna, pošto sam zakasnila nedelju dana, jer sam bila u Americi. Nisam mogla da dođem ranije i čitava prva godina studija je prošla u velikom mom nesporazumu sa akademijom, sa profesorom, pa u tom smislu i sa Beogradom, u odnosu na tu ušuškanost, lepšu klimu, sunce. Mirniji život, sporiji. Tako je. Ja sam ovde htjela da gledam sve predstave, da budem naravno na svim časovima. Tako da mi se činilo da sam bila neprilagođena. I negde, da kažem, ja sam se složila sa sobom, sa studijama i sve negde na trećoj godini. Druga godina je bila uspostavljanje mira, a treća godina i onda... Je li bilo želje da odustaneš? Upo, svaki čas sam to pomišljala, ali ja svako malo negde u sebi se opraštam i sa glumom i sa mnogim stvarima u svom životu. Tako da, očigledno mi je takva sudbina, zvezde, šta god i kako god. I, kažem, treća godina, klasicizam, grčke tragedije. Nekako mi je, naravno, u početku su mi tu pomogli Čehovi, Dostojevski, da se nekako složim i sa profesorom i sa glumom.
onda su te velike teme, pošto sam ja mislila da su grčke tragedije, u stvari crnogorske tragedije, da taj ekstremizam i taj tragizam odgovaraju i crnogorskim stavovima, postulatima. Negde sam se, onako, kažem, malo posložila i povezala se sa povesti o Sonjačkoj sa Marinom Cvetajevom i tako diplomirala na Fakultetu dramskih umetnosti i malo danula dušom, da kažem. Da. Šta kažeš za taj veliki pritisak koji vlada između profesora i studenata i zašto, na primjer, se dešava da neki ljudi ne izdrže taj pritisak, neko napusti, neko čak dešavalo se i da psihički budu razoreni nekako kroz samu glumu pa i ne nastave tim putem. Šta je razlog? Pa, Fakultet dramskih umetnosti je jedna vrsta ozbiljnog čeličenja. Svako ima neki svoj put, nekom bude jako jednostavno, lako, ali ja nisam bila jedna od tih. Da. Ja sam bila jako vredna, neke stvari su mi išle jako lako, neke nisu. Tako da, eto, to je mali trnovit put bio za mene. Da, da, da. Dakle, jedna teška škola koju samo najjači završe, čini se. Ne mora da znači. Nekima kažem da je akademija lako bila jednostavna. Ne znam, ja se sećam profesora Dragana Klajića koji mi je rekao: koja je Vjera Mujović? Kaže: ustanite. Ja sam ovako ustala. Kaže: ja nisam nikada imao boljeg studenta glume na časovima istorije svetskog pozorišta i drame. I tako su me onako glumci onako pogledali. Da. Ali ja nisam bila štreberka, nego me prosto to zanimalo i smatrala sam da glumci treba da budu obrazovani, ne samo informisani, ne samo da čitaju ono što je zadato, nego i ono što nam daje neko šire obrazovanje. Da, da. Ko ti je nadenuo ime, dao ime, krstio te, Vjera? Pa meni su prvo dali ime Marija, a onda je moj otac promenio i dao mi ime Vjera i rekao je: nije pomodno i rusko je, ali to je zašto u stvari mu se nije slovensko. Dopala Marija? Pa zato što je hteo da budem jedina sa tim prezimenom, a onda smo se dosetili da postoji još jedna osoba, Marija Mujović, pa je moj otac hteo da budem jedna jedina. Slavimo jubilej. 30 godina Poliklinike Diva. Uklonite mladeže i bradavice, izlečite akne i ožiljke, podmladite se u dermatološkoj ustanovi od poverenja. Moj izbor je Poliklinika Diva zbog stručnosti i zasluženog poverenja. Jesi se osjećala kroz odrastanje, kroz sve te godine gde lutamo nekako i tražimo sebe, baš tako jedinstvenom? Dakle, koliko je ta Vjera pomogla tebi? Pa ima jedna ruska pesma koja počinje: Vjera ti jedna, stala su menja. To sam čak napisala i u svojoj prvoj knjizi, citirala. Vjera, samo si mi ti ostala. Ali meni se sviđalo moje ime koje je mekše sa tim J. I uvek sam, naravno, ispravljala ljude kad me zovnu Vera, jer je to sasvim različito ime za mene. Kako se sećaš momenta, dakle, kada si poželjela da upišeš Fakultet dramskih umetnosti? Je li to išlo nekako ko voda, znala si da će to biti to, ili je bilo razmišljenje i o drugim fakultetima? Pa, mislila sam da je taj poziv za mene. Znala sam da ima puno poteškoća, naravno. U stvari, gluma je jedno jako luksuzno zanimanje. Jer, evo, samo kad sam pomišljala na profesiju svog oca. Moj otac je bio pedijatar, hematolog, onkolog. On je, dakle, lečio one najteže onkološke bolesti kod dece,
prvenstveno leukemiju, trombocitopeniju i druge bolesti krvi koje imaju i letalni ishod. Njemu je profesija bila zaista paklena. Tuga kad deca odlaze je beskrajna, a ako nemate empatiju, onda niste ni dobar u svojoj profesiji. Međutim, s druge strane, osim tog luksuza, mi se bavimo ljudskim odnosima, kopamo po sebi, po emocijama, otkrivamo neke daleke fioke u sebi ili na kraju neke svoje osobine koje dajemo svojim likovima ili stvaramo, krademo od drugih. To je taj luksuzni deo naše profesije. Ali s druge strane, velika glumačka nevolja je pozicija da treba da budete birani i izabrani. Znate, mogu ja 1000000% da budem sigurna da meni neka uloga pripada. Ali ako reditelj to ne vidi ili ako se dogodi sklop okolnosti da ja ne mogu da u tim terminima snimam, igram, probam, ta uloga neće pripasti meni. To je velika, velika glumačka nevolja. Jesi skromna po prirodi? Jesi samo kritična? Ja sam suviše kritična prema sebi. Nikad nisam zadovoljna i eto, i prema sebi bih nekada trebala da budem blaža, čini mi se. Previše sam zaista zahtevna i nikad mi nije dosta. I nekad uđem, onako nekad udarim glavom od zid, ne znajući da se zaustavim. Ali možda nas i to čini jačim, pokreće. Da, i pokreće. Da. Da ideš dalje. Kako jedan svoj ne tako dobar dan ulepšaš? Šta učiniš sebi? Kako podižeš svoje raspoloženje? Čini mi se kad su mi loši dani, nekako se ja skupim i volim da čitam i da možda gledam neka velika filmska ostvarenja. Kažeš samokritična, kažeš užasno stroga prema sebi. Kako si, na kojoj životnoj situaciji možeš da čestitaš sebi da si je prebrodila i da kažeš bravo Vjera, to je jedan potez koji teško ko bi mogao da načini? Pa nema, ni na čemu ne čestitam sebi. Znate kako, to mogu da se zahvalim svojim roditeljima, naročito majci. Ja sam svoju majku u detinjstvu smatrala tirankom, ali ona me sad sigurno gleda. Ona je stalno ponavljala da je odmor u stvari promena aktivnosti. A da nema ležanja, hvatanja zjala. I ja sam čeznula u detinjstvu za dokolicu. Ali ona je, uvek kada bih završila učenje ili domaće, tako uvek mi je zadavala nešto da po kući radim. I ona je govorila da kad odrastem da to neću trebati, da ću uvek imati neko ko će čistiti umjesto mene i tako. Ja sam tek tokom korone postala onako ozbiljna kuvarica. I evo sad što god da ja uradim, meni je najvažnije ako me pohvalite kao kuvaricu. Kad probate to što sam skuvala. Ali ja mogu da kažem da eto, da sam radina i da eto i da je moja majka u tome uspjela i da ja zaista kad završim jednu aktivnost, kad završim probu, imam nešto drugo čime se bavim.
ili su to neki moji, da kažem, samostalni projekti, ili su to neke humanitarne aktivnosti, ili je to skadarlija, ili smišljam nešto novo. Da. Tako da, i kada izgleda da sam dokona, i ti nešto radiš. Je, i, da. Da. Kada me neko pita šta je tvoj najveći problem, ja kažem moj najveći problem je previše misli. Volela bih da malo smanjim stotine misli koje se roje. To su konstruktivne misli o nekim projektima da. Ili misli kao pa, misli pozitivne i negativne? Da. Ja se tako posljednjih mjeseci tako rasplačem iz čista mira. Dobro, nije lako, težak ali, je period. To je rad tuge, kako kažu psiholozi. Ali prosto mora da prođe taj težak period. Pomoglo mi je more, nekoliko najbližih ljudi. Ali to nikad u stvari neće proći. A na čemu si najzahvalnija roditeljima? Na nesebičnosti. I zaista što mogu da hodam ovom planetom tako ponosna na njihova dela. Ja sam išla čak kad sam bila na gostovanjima u Kanadi pa su mi prilazili njihovi pacijenti u Južnoafričkoj republici, gde god da odem. Nađe se neko nađe ko se zahvali. Ovde odem u Infostan, u Ministarstvo kulture, gde god. Da. I ja to nikad da... neću biti sama. Takva kao... Takva kao oni. A jesi želela da se baviš njihovim pozivom? Da budiš i ti lekar? Ne, ja sam se uvijek plašila. Plašila bolnice. Naročito to. I ja sam imala tešku povredu i ima jedna rečenica koju bih voljela da kažem ovde u onom rečniku koji sam baš otvorila kod mog profesora Bajčetića, pokojnog profesora. On je taj rečnik srpsko-hrvatskog jezika koji izde Srpska akademija nauka i umetnosti pod slovom B. Između ostalog, naravno, ima reč bol, ali ima jedna rečenica zapanjujuća. Tuđi bol je sporedna načinjenica u našoj svesti. Dakle, tuđi bol je sporedna činjenica u našoj svesti. Ja sam se, vjerojatno zbog toga što sam bila toliko bez roditelja u detinjstvu, plašila bolnice i uvek su me roditelji ostavljali u apoteci. I taj nekako miris, moram da kažem, volim i uvek volim apoteke i neću da kažem farmaceute, nego apotekarice. One su bile toliko nežne prema meni. Kasnije se rodio moj brat, pa više nisam bila sama. Ja sam se uvek, dan danas se plašim krvi. Uvek me je tata držao za ruku. Ali... nekako... posljednjih, evo ovih pola godine, stalno govorim koliko je
saosećanje važno za sve nas. Da. U bilo kom segmentu života. Da. Da. Čak i kad ljudi imaju male probleme, možda ih je važno suočiti, možda im je važno pomoći. Da, da. Možda se nisu našli u nekim velikim mukama. A misliš možda da nam nedostaje važno... empatije danas između? Ne danas, mislim da mu, ali da je empatija jako važna i da i ljudima koji ja se sećam jedne pijanistkinje koja je imala zanokticu, a trebala da ima koncert. Ona je zaista bila u velikim mukama i ljudi su joj se podsmevali, ali nije laka ni zanoktica pred pijanistički koncert. Da, da. Kako je izgledala i kako izgleda ta bratsko-sestrinska ljubav? Koliko je ona teška, koliko laka? Moj brat i ja smo uvek čini mi se bili. Moj brat i ja smo uvek u nekim turbulentnim odnosima. Njemu nije bilo lako u najranijem detinjstvu. Ja sam malo starija i onda sam, naravno i to su roditelji tako me stavili u tu ulogu starateljke ili neke tetke. A u nekom periodu se meni ta uloga dopala, tako da sam ga ja malo i maltretirala. Terala sam ga sve 3 godine da piše jednu poslovicu svakog dana, da radi neke skupove. Ja sam u stvari moje znanje iz osnovne škole, iz nižih razreda. Na njega primjenjivala. Da, ja sam mu bila učiteljica, to je strašno. I sećam se da sam mu se izvinjavala pre nekoliko godina. On kaže, ja se tako uopšte ne sećam, ja to ništa nisam znao. Ali, eto, ja sam se osjećala krivom pre nekoliko godina tek. Naravno, on sigurno meni nešto drugo zamera. Ali, u tome su ljudski odnosi komplikovani jer... Jel zameramo mnogo jedni drugima? Šta bi rekla ti? Pa ja nemam ništa pravo da kažem jer ja isto pripadam, ja mislim, zlopamtilima. Aha. Ali tako, pa me to prođe. Ali ja puno toga pamtim, ali selektivno mi je pamćenje. Tako nekih detalja se baš sećam. I nešto me jako povredi, a neke stvari koje bi možda i trebalo logičnije da me povrede, to zaboravim, čak se toga ni ne sećam. Ne znam šta je u tom... Je li to znači da lako ili teško praštaš određene stvari, izdaje, na primjer? Pa ne, ja ne bih rekla da praštam, ja samo tako baš... onako odbacim neke ljude kad mislim da nisu znali za meru i kad nisu u nekim teškim momentima znali da se ponesu kako treba. Da. I oni ako dođu i kažu izvini, ne pomaže? Pa nekad pomaže, nekad ne, ali neki zaista preteraju onako. Neki ljudi zaista otpiše. Što za tebe znači biti prijatelj? Ko je prijatelj? Lako je voleti nečije vrline. To svi volimo i ono što nama odgovara. Mislim da je teško naći se u nevolji nekom, ali naći se i u radosti. O tome treba da se zapitamo. Imam neke ljude koji mi se nađu samo u nevolji, ali ne nađu mi se u radosti. Što smatraš da je šta? Meni je važno ako su sa mnom u nevolji, a oni propuštaju ako nisu sa mnom u radosti. Ali uvek se ljudi prepoznaju, ali ja mislim da je u suštini lako se ponašati prema ljudima. Ja ne radim drugima ono što ne bih volila da meni rade. Takođe, i tu se nalaze neke
greške, nerazumevanja, ali nikad sve to ugoditi. Da, da. Ali mislim da je to prava mera. Da. Glumački posao je u Srbiji veoma težak. Mislim, ljudi se na svakojake načine dovijaju da zarade i da imaju novca za neki pristojan ili malo bolji život. Kako glasi, kako da kažem, tvoja definicija novca, odnosno tvoj odnos prema novcu? Dakle, u kojoj meri je on potreban tebi za sreću? Za sreću uopšte nije potreban. Aha. Novac je potreban za lakši život i pre svega za preživljavanje, a onda za višak za lakši život. Glumački posao je težak svuda u finansijskom smislu, aha, svuda na planeti. Lak je samo za jedan mali broj ljudi koji su snalažljivi i koji imaju i neke menadžerske ili biznis, da kažem, sposobnosti. Uh-huh, uh-huh. Samo za tu malu grupu ljudi i u Srbiji i bilo gde u svetu. Da, da. Muče se glumci i u Hollywoodu, i u Rusiji, i u Francuskoj, i Nemačkoj, svuda. Samo mali broj ljudi živi jako dobro od glumačkog posla. Da. Kada ti se kolege žale i kada ne znaju kako da pronađu rješenje upravo vezano za ovo pitanje, šta im kažeš? Naravno, najvažnije je da idemo na što više castinga. Uh-huh. Mislim da čovjek svuda treba da ode da kaže da je raspoložen da radi. Zato što ljudi neki ne znaju za nas, za vas i tako dalje. Mislim da nije sramota reći da želite da radite. Drugim putevima ja ne znam i ne umem i ne ide mi. Uh-huh. Ne osuđujem druge, ali ne bavim se drugim načinima. Sada, ja sam rekla kako ja osmišljavam različite projekte. Uh-huh. Uvek se odazivam za humanitarne akcije bez honorara, jer mislim da tako treba i mora. Ne razumem kolege koji se za to ne odazivaju, ali ih ni ne osuđujem. Da, da. Tako da, eto, važno je raditi, važno je da što više uzmemo stvar u svoje ruke. Uh-huh. Ali ako u jednom trenutku ne ide, ako smo jako uporni, a ne ide, čovjek mora da smisli neku alternativu jer mora da se živi, da se prehrani, a pogotovo ako čovjek ima porodicu i ako je odgovoran i za druge članove svoje porodice. Da. U kojoj meri popularnost prija ili ne prija? Kako se osjećaš kada te ljudi prepoznaju? Je li ti neprijatno ili je to neka, kako da kažem, stanica bliže ostvarenju određenog cilja, na primjer? Popularnost je samo rezultat, uh-huh, našeg posla. Ako niste spremni na popularnost, onda nemojte ni da se bavite ovim javnim poslom. Gluma je javan posao. Mi nismo hemičari, nismo istraživači u laboratoriji, nismo naučni radnici. Tako da ja ne razumem kolege koji su osorni kada ih neko zamoli da se slikaju, kada treba da daju autogram, onda neka glume u svojoj sobi, neka nigde ne izlaze, neka se što više sakriju. Uh-huh. Ali mislim da nemaju pravo da budu začuđeni ako su popularni. Onda moraju drugačije, malo se ponašaju. Da, da, da. Sad ovako, slušajući te i tako blagog govora, imam utisak da se nikada ne naljutiš i da se nikada ne posvađaš sa nekim, a verovatno nisam u pravu. Ne, ja sam... Ja moram da kažem, ja sam loša u konfliktima. Uh-huh. Uvek sebe krivim, pošto sam... Ali u poslednje vreme moram da kažem da sam počela da učim da napravim neku granicu. Eto, uh-huh, to je to. Pa makar i u ovim godinama.
Kad god bih ranije imala neki sukob, onda bih tako noću razmišljala, pa onda tako razmatrala šta sam ja zgrešila, zašto sam ja kriva. Sada sam naučila da nisam kriva, nego sam delimično odgovorna. Uh-huh. I zaista, evo, toliko sam bila ponosna na sebe pre neki dan što sam ušla u neku kinesku radnju. Uh-huh. Jer mi je trebala neka sitnica koja samo ima u kineskoj radnji, odnosno neko mi je rekao da ima u toj i toj. Uh-huh. I ja sam ušla to kupila, da je nešto, ne znam, neki bio neljubazan prodavac. Ja sam rekla, molim vas, ne možete da budete neljubazni. Aha. I tako sam posle izašla, nekom bi to kako bilo... Kako se on poneo? Pa ne, on je bio... Konsterniran. Začuđen, onda je nastavio da bude neljubazan. Stop. Uh-huh. I onda je takako... Ja sam rekla, vi ste stranac u mojoj zemlji, a i da ste domaće, ne možete, nemate prava da budete neuljudni. Mm-hmm. I onda sam to prepričavala kao neku takvu čudo. Ja kažem, znate šta, to je vama normalno, ali za mene je to jedan veliki korak u životu. Da. Da posle tri dana ne budem povređena i tako da se, da ne razmatram zašto sam ja, pa kako je došlo do toga. Da. Tako da, eto, odlučila sam da ne dozvolim više neke stvari. I lepo ti ide. Pa ne znam sad, je to sve zajedno. Zavisno. Zavisno. Možda ovo sve suviše banalno se ispriča u jednoj emisiji, ali... Ali je primer ipak kako postaviti granicu. Kad je neko nepristojan i neuljudan, ali zaista mislim da čovjek može mnogo toga da učini osmehom i dobrom voljom. Uh-huh. Naravno, ali pitali ste me u vezi sa, da li se ja sa nekim posveđam. Pa ja se u stvari samo posveđam sa najbližima. Uh-huh. Zato što oni mogu da me povrede. A ovo sve ostalo, nekako to su neki sukobi koji treba da se ispeglaju, da se reše, idemo dalje. Ali me povrede možda samo najbliži. I u tom smislu zaista neko onako i zauvek ode iz mog života. Uh-huh. Ja zaista ga onako... Odstrenič. To je meni jako bolno, ali, uh-huh, ali se dešava. Da. O čemu sanjaš danas? Kakvi su snovi? Ima li ih? Pa evo, odlazak mojih roditelja i eto, bolest Rade Đuričin, moje najbliže, najdraže koleginice, me je onako uputila na to da mogu da pravim samo kratke planove. Uh-huh. U ovom periodu, da se radujem jednoj novoj predstavi, susretu sa mojom kumom koja živi daleko, nekoj novoj humanitarnoj akciji, nekim prijateljskim okupljanjima. Dakle, za sada, evo, rekla sam, do kraja godine samo kratki planovi. Uh-huh. A onda idemo dalje. Kako da. Onaj divan film kad kaže Gaga Nikolić, idemo dalje. Idemo dalje. Jesi verujuća? Veruješ li u Boga? Verujem. Uh-huh. Verujem. Jel to pomaže u mnogim situacijama? Pa ja mislim da pomaže mnogo toga. Pomažu neki znaci koji nam se događaju. Da nije istina da se od prošlosti ne može živjeti. Prošlost nam daje snagu za sadašnjost i sprema nas za budućnost. Uspomene su toliko važne. Da. Puno nekih događaja. Jedan divan doktor Popović kad mi je rekao kako su se moji otac i majka držali. Uh-huh. Noću. Uh-huh. U tom svom apartmanu upravo te priče koje sam čula, živote koje je spasio, to su sad ljudi, ljudine. Uh-huh.
To mi takođe daje snagu. Da. Misliš li takođe da učimo upravo od tih malih ljudi, od dece? Da nekako dugo si igrala u pozorištu za decu Boško Buha i dakle, tamo nekako verujem da si i od dece koja su gledala tvoje predstave naučila mnogo toga. Jeste, deca su iskrena i okrutna. I ja mislim da je važno u ovim svim kratkim životima, pa iako traje jedan vek, biti iskren i nekad u toj iskrenosti i okrutan. Jer deca su samo u toj iskrenosti okrutna. Mi smo nekako se skockali, zatvorili u neku formu i mnogo više toga treba da izađe iz nas. I evo, ja sam imala jednu drugaricu koja mi je stalno govorila, zašto ti tako trčiš, ne možeš, moraš da odrediš tačno kome ćeš da pomogneš i tako dalje. Ali kada me neko pozove i učini taj korak, pa u stvari ja sam već pozvana da probam da pomognem. Postoji još jedan segment na kraju svake ove emisije, a on je sačinjen tako što ja postavljam pitanje, odnosno započinjem rečenice, a ti ćeš odgovoriti svojim asocijacijama. Nije ništa strašno, kao na primer, kada sam na sceni, u meni je... Vatra. Dok pevam, osjećam se kako? Tužno i... sentimentalno. Volila bih da... Ljubav nadvlada sve. Šta je najznačajnije što sam od Rade Đuričin naučila u životu? Da mnogo toga prećutim. Oproštaj je... oslobođenje. I u budućnosti bih volila da budem kakav čovjek? Hvala ti puno, Vjera, na ovom iskrenom intervju, na ovim suzama koje će vidjeti naši gledalci i poistovetiti se mnogi sa tvojom pričom i tvojim bolom koji će, kako ti kažeš, jenjavati, ali će ono dobro prevladati u našim sećanjima. Hvala ti puno. Hvala i vama, poštovani gledalci, na vašoj pažnji i na vašem poistovećivanju sa pričama naših sagovornika. Naime, važno je da jedni drugi razumemo i važno je da kažemo kako se osjećamo i važno je da jedni drugima pomažemo. U narednoj emisiji neka nova, drugačija, iskrena priča. Hvala vam.